pred nama je najtoplije godišnje doba. Znamo da je nega lica i kože najbitnija u letnjem periodu. Mi smo odlučili da posetimo jedan od salona lepote u Vranju i vidimo kako se pripadnice lepšeg pola pripremaju za leto. S obzirom da leto kreće, mi radimo nežne tretmane, jer je leto i treba da budu lagani tretmani, a to je hidratacija kože. Pod broj 1 prvo treba da se odradi dubinsko čišćenje lica da bi se koža pripremila za hidrataciju. Hidrataciju radimo pomoću ultrazvukom, mezosensom i onda to nežan tretman koji ne iritira kožu, koji daje koži svežinu, baršunasti izgled, mladalački izgled. Ali nije samo tretman potreban, potrebna je i kućna nega. To znači da leti svaki klijent treba da koristi hidrantnu kremu, tonici na bazi aloja vera i tako. Nega kože i lica je važna bez obzira na period godine, ali posebnu pažnju poklanjamo njenoj zaštiti tokom leta kada je potrebno koristiti kreme sa zaštitnim faktorima prilikom izlaska iz kuće. To najbolje znaju dame u najboljim godinama koje u kozmetičkim salonima uglavnom koriste tretmane lica. Starije gospođe su sklone tretmanima lica. One žele hidrataciju, regeneraciju, podmlađivanje, anti-age tretmani itd. Sa lepim danima sve je veće interesovanje za solarijum, ali njegova upotreba treba da bude umerena, ističe Stojanović. Vole mladi da potamne malo pred letovanja. Solarijum treba koristiti umereno, jednom nedeljno, ne više od toga. Adekvatna nega zavisi od tipa kože, a za zdravu kožu i lepši izgled, pored tretmana, potrebno je i brinuti o ishrani i unositi što više tečnosti.